Volim te, Rođere, mnogo te volim. I ja tebe, Cecilija, ali znaš da nećemo moći do vijeka ovako. Znam, roditelji su mi jako strogi. Opet sam se išunjala kroz prozor da se vidim sa tobom. Šteta što su moji roditelji u drugom gradu, inače bi ti mogu pomoći. Reci mi, kada ćeš me oženiti, Rođere? Uskoro, nadam se. Mrzim svoje roditelje što mi ne daju da idem sa tobom hiđe. Imam 25 godina, tretiraju me kao da mi je 5. Dosta mi je, Rođere, ovo. Oženi me, molim te, i vodi me sa sobom u tvoj grad, tvoj rodni kraj. Ne mogu odmah, dušo moja, strp se još malo. Strpit ću se još malo. Nadam se da je ovo posljednji put da se šunjam kroz prozor, da se vidim sa tobom, Rođere. I ja se nadam. Koliko je sati? Veoma je kasno, mislim da treba da požuriš, inače ćeš biti u nevolji. Da, na moju žalost, devojka od 25 godina u nevolji. Vidimo se, Rođerčiću moj, volim te puno. Jedva čekam kad me oženiš. Vidimo se. Vidimo se. Radit ću da je spasimo odatle. Mama, tata, šta vi radite budni ovako kasno? To mi tebe treba da pitamo, mlada damo. Mama, nemoj samo da ćutiš, molim te, odgovori mi, zašto ste budni do sada? Cecilija, koliko puta trebam da ti kažem da ti nije dozvoljeno da ostaneš toliko kasno u noć. Dopustila sam ti da izlaziš pod uslovom da ne dolaziš kasno kući, a ti si izneverila i mene i svoga oca. Kako si mogla, Cecilija? Mama, ti si uvijek bila na mojoj strani. Molim te, mama, poslušaj me. Obećavam, ovo je prvi put. Nema više puteva, Cecilija. Izneverila si nas i naše poverenje. Vi mene ne razumijete uopšte, ja tog čovjeka volim. Kako možete da mi uradite ovo? Cecilija, on je pijandura. Ne želimo ga u svojoj kući. Znaš koliko je bilo teško za tebe i mog oca da stvorimo sve što smo stvorili? Da li ti razumiješ šta znači biti sa pijandurom? On nije pijandura, mama. To ti garantujem da nije pijandura. Pazi na jezik, mlada damo. Ja imam 25 godina, mogu da odlučujem šta ću sa svojim životom. Ne mogu da vjerujem da ste ovakvi. Mnogo se patim zbog vas, bez obzira što imam sve u životu. Ja samo želim Rođera, ja ga volim, vi to ne razumijete. Bićeš kažnjena opet, zato što si šunjala kroz prozor. Mama, ti to ne bi uradila, zar ne? O, da bi. Moje poverenje ima rok trajanja. Nisi ispoštovala naš dogovor, Cecilija. Mama, ti sama živiš sama sa mojim ocem. Ti čak nisi morala nikoga da moliš. Tata, molim te, taj čovjek je jako dobar, on nije pijandura, obećavam ti, samo malo pije i to je sve. Cecilija, udati se za takvu osobu, znači samo brdo problema u našoj porodici. Mi smo jedva sklapali kraj sa krajem i sada u našu porodicu uvodiš nekog tamo, Bog zna koga. Mene uopšte ne razumijete. O, da, razumijem te, dušo. Čak je izjela prazna, nisi ni večerala uopšte. Jesi trdila da ideš da spavaš. Ja tog čovjeka mnogo volim. Vi mene uopšte ne razumijete. Ako treba, pobjeći ću opet kroz prozor. Šta? Da, bježala sam kroz prozor i bježat ću. Ništa me ne sprečuje o tome. Zamisli, žena od 25 godina poput mene da bježi kroz prozor. To je takvo poniženje za mene. Udaću se za njega.
Cecilija, samo probaj da se za tog pijanduri. Ja ti obećavam. Ja ti obećavam. Da više nikada nećemo imati dobar odnos kao nekada. Šta sam ja Bogu zgriješila da imam nju za ćerku? Nisam je odgojila na takav način uopšte. Gdje li sam pogriješila? Riješit ćemo ovo sutra, hajmo se na spavanje. Samo li vidim tog Rodgera pred mojim očima, neće mu biti lako. Dušo, smiri se, idemo spavati pa ćemo razriješiti to. Ako ne razriješimo, vidjet ćemo šta ćemo. Ovo je apsurdno. Ona je totalno neposlušna, izvan kontrole. Ovo je tvoja krivica. Da, jeste, moja je krivica što sam je uopšte vjerovala. Ne mogu da verujem da si joj dopustila tako nešto. Dobro, ajde, sve je moja krivica, samo nemoj me... Ajde da spavamo pa ćemo riješiti jednom ili nijednom. Ako ne riješimo ovo, znaš li što to znači za njenu budućnost? Znači propast, znam. Hajmo spavati. Samo li da vidim ja tog Rodgera, neće me nikakav pijanac kročiti u kuću. Pa makar bilo preko mene mrtvog. Voljela bi Bože da imam bar nekoga u životu ko me razumije pored Rodgera. Mislim, imam drugarice i sve to, ali opet... Za sve je kriva ta jedna drugarica. Ona je za sve kriva. Cecilija je sada zaslijepljena pohlepom. I zbog njezine strogoće, to jest pošto je njena majka promijenila njoj odnos prema njoj, Cecilija je odlučila da krene veoma lošim putem. Pobjeći ću večeras sa Rodgerom. U drugi grad, u drugi kraj, u drugu državu, nebitno. Pobjeći ću bilo gdje. I rodit ću djecu tamo. Što dalje dalje. Na taj način moja djeca će imati izbora da žive gdje hoće i sa kime hoće. Jer im je majka trpila ovu turu. Sutra je taj dan. Razočarala sam se u mamu. Mislila sam da ima povjerenja u mene. Ali ne mora. Jednog dana će mi biti zahvalna. Zašto si me probudila ovako kasno? Molim te, samo ja pruži šansu. Možda i ti grešiš. Ma kak i ja da grešim. Otela si izvan kontrole. Ona sama kući dolazi pijana. Još mi samo fali da dođe, ne daj Bože, i još u gorem stanju od toga. Razumiješ? Razumijem, ali reputacija naše familije koju smo tako teško stvorili ne smije biti srušena. Možda malo preterujemo, možda smo prestrogi. A ti si previše blaga prema Ceciliji. Da nije tvoje blagodati prema njoj, ona se ovako ne bi ni ponašala. Ti si... Šta sam ja, reci? Mnogo pogriješila u njenom odgoju. Ti si stariji od mene 10 godina. Nije moje da te slušam. Ja sam forsirana da uđem u ovaj brak, znaš. Nije moja krivica što se zaljubila u mene i što si željela samo jedno dete. Željela sam jedno dete s razlogom. Ne želim da se svađam više oko toga. Od sada pa nadalje Cecilija će biti zaključana u kući. Dušo, preteruješ, to je već opresivno. Ma kak je opresivno? Izvan je kontrole, neće se udati ona ni za kakvu pijanca. To sam rekao. Ja sam muško. Ona mene ako ne posluša, upropašće nam svima reputaciju i živote. Cecilija je tvoja čerka, ne možeš pričati o njoj tako na taj način. Pa mogu, trebala bi da razmisliš šta radi. A ti razmisliš šta joj dopuštaš. Laku noć, ženo.
Ne vredi. Kad bi samo mogla Ceciliji da objasnim ono što se meni desilo. Pretpostavljam da smo prokleti kao porodica. Mnogo godina je prošlo kako je Cecilija počela da beži iz kuće. Poslije toliko godina, ona i Roger su se verili i venčali i napravili svadbu. Cecilijina majka se razbolila, a oca baš i nije bilo briga za sve što mu je ćerka uradila. Rođere, hvala ti puno što si me konačno oženio, volim te, rodit ću ti djecu. Samo da se smiri sve ovo. Ma u redu je, ne moraš, možemo sačekati par godina. I tako je bilo. Njih dvoje sakali su par godina kako bi dobili djecu. Ali njihov brak će se s vremenom raspasti. I to ne na bilo koji način. Na način na koji Roger i Cecilija to ne mogu zamisliti. Nego, hajde da vidiš kako sam opremio nam kuću. O, kuća, kako je lijepa. Da, lijepa, uskoro će tu biti sobe za naše dvoje djece. I nakon mnogo godina njihovo venčanja dobili su dvoje djece, 2 muškarca. Oba dvojica veoma nemirni i razmaženi. Vidi ovu igricu koju sam kupio, samo 400 maraka. Misliš, mama nam je kupila? Ma da, ali dobro. Ja sam sam svoje kupio od para od mog posla. Ma dobro, ajde, ne moram. Možemo tražiti od mame pare, znaš. Mama. Ne moram da tražim ni otkud ga pare. Ja zarađujem svoje. Mama, hvala ti za ovu novu igricu. Nema na čemu, sve za moje male piliće. Mama, da ne preteruješ malo, ipak igrica koštala 400 maraka, ti radiš za 1 maraka u Sloveniji. Ma ne lupajte gluposti, to je sasvim dovoljno. Šta je s računima? Ma to će vam otac pokriti. Uglavnom idite proverite babu s obzirom da je bolesna. Proverite da nije opet pocijepala drva, iako sam joj rekla da ne cijepa drva. Mama, da. Mogu li dobiti novi kompjuter? Šta je bilo s vašim starim kompjuterom? Pokvarili smo ga. To jest, on ga je pokvario jer je hakovo nečiji profil i moderatori su ga banovali. Dobro, jesam. Dobro, kupit ću vam. Nema problema. A mama, odakle tebi ovolike pare s obzirom na platu koju radiš? Samo uživajte, djeco, to nije bitno. Njih dvojica to tada nisu znala, ali njihova majka je izvadila mnogo kredita da bi ih usrećila, ali isto tako da bi ih razmazla. Ali njih dvojica na kraju će ispasti izvan kontrole kao i njihova majka. Da li je to porodično prokletstvo, procijenite i sami. Opet nove igrice. Pa njih dvojica ništa ne uče. Ma daj, ne moraj biti dobri u školi. Nisam ni ja bila dobra pa sam opet završila školu. Preteruješ, draga. Malčice se izmičeš kontroli. Počinješ da zvučiš kao moji roditelji. Ideš mi na živce. Cecilija, molim te. Ne poznajem te ovakvu. Nikada nisi bila ovakva. Šta je sa tobom? Imaju loše ocjene ova dvojica. To zezda je za njega istina. Za mene nije, imao se 5. Zato što ti ih je majka kupila. Šta? Ma nije, ja sam pametan, nije meni niko kupio ocjene. Odoja, ajmo mi odavde. Otac nas uopšte ne zanima. Da, nećemo da pričamo sa tobom, oče.
Ajmo na biciklo i voza se biciklom s majkom. Mama, ajde da se vozamo s biciklom bez oca. I to sam ja zaslužio nakon svih ovih godina. I sad u ovim godinama kontam što se sve dešava. Rodgere, molim te, nemoj mi toga. Oni su naša djeca, hoće sve najbolje za njih, sve ono što ja nisam imala. Da li ono što ti nisi imala da dolaziš svaki put kuću 1 sat pijana? Dari se na mene, nije tako bilo. Ja se sjećam da si bježala kroz prozor. Ajmo mi. Ma da, ne mogu ti ja ovoga, čale. Mi idemo s mamom, samo mamu volimo, tebe ne volimo. Što tebe briga za moje ocjene? Odo pomoći jednom komšiji oko matematike. Vidi šta si radila. Šta sam radila? Razmazila si ih, ženo. Izvan su kontrole koji ti što si bila. Ma nisu izvan kontrole, to su gluposti. A ko će otplatiti sve one kredite, za sve one igrice? Ja ću, ne moraš ti ako nećeš. Zar nije bilo nekada dano da muškarac sve dame obezbijedi? To je bilo još prije nego što se ti i tvoja majka uopšte rodile. Fino, baš fino. A šta, ja sad trebam da krpim kraj sa krajem, pa neću, vadit ću kredite, boli me briga. Vadi ti kredite, ja njih plaćat neću. Nećeš ti, ali tvoja sestra hoće, pozvaću je. Bože moj. Da su moji roditelji živi. Nisam ih čuo toke duge godine radi žene, da bi otkrio da je žena ništa bolja od onoga, od svojih roditelja. Od svojih djece, sinova, šta god. Odo ja da spavam, matala sam ti ja da sve ovo. Nadam se da će im uskoro penzija, ali trebam paziti da mi neće opet uzeti ni dinara, ni marke iz penzije. Da svaki slučaj da mogu da platim kućne potrepštine. Bolje da se nisam nikada ženio. Ja samo hoću da budem srećna. Ma briga me više za njega, za sve. Oterat ću sve ljude iz svog života. Postaću elegantna, derat ću se na svakoga bez razloga. I nikome neće biti omogućen ulazak sem Rodgerove sestre. I moje kume. Tako sam odlučila. I Cecilia je još jednom odlučila da sebi upropasti život. I od nje. Volim te, Nick. Volim i ja tebe. O moj Bože. Ko je to? Trebali smo biti sami. Nick, ko je ovo? Duguješ mi obaveštenje? Ne dugujem ja tebi ništa, kao prvo, kao drugo. Otkuda ti ovdje? Otkuda ja ovdje? Otkuda ja ovdje? Ko je ona, Nick? Čuš što sam te pitala, ko je ona? Drugarica? Njegova bivša drugarica. Jeli, druže, šta ti to pričaš o meni po gradu? Šta sam ja tebi radila, jeli? To da si me varala, zato što je istina. To nije nikakva istina. To su budalaštine. Molim? Ovaj lik ti, draga moja, sjedi na 2 stolice. Već dugo vremena. To nije istina, ona laže. Ne veruj. Imam ja dokaze. Za svoje tvrdnje. Nemoj da je slušaš, molim te. Kakve dokaze? Evo, pogledaj sve poruke između nas. O moj Bože, kako si mogao? Rekao si mi da sam ti jedina, da sam tvoja najdraža. O, takva je bajka, on svima nama prodavao kad smo bile još samo drugarice. Kad smo postale djevojke, znaš li šta nam je sve činio da nas učini da se patimo u životu? Da li ti to stvarno povređuješ djevojke? Ali to ne može biti istina, zar ne? I zar ne, Nick, ti si dobar dečko, ti ili svima pomažeš, ili
Ili si lagao sve ovo vrijeme? Nik, čekaj. Nemoj da ideš za njim, curo, nemoj da trčiš za njim. Zašto ne? Ne znam da li mogu da ti vjerujem. Koliko još dokaza trebam da ti dam? Ona laže, te su poruke Photoshop. Ako su ove poruke Photoshop. Zašto imaju moja slova na njima, koja sam ja sama kucala. Ovo da ja radim. Vidi kako beži, da to nije dovoljno razlog da nešto krije od tebe. Ne mogu da verujem, rekao je da me voli, da će biti tu za mene, da ćemo ženi, da ćemo imati djecu. A jel te kad možda upoznao sa porodicom? Ne, obećao je, ali njegova porodica me ne vidi kao uljesa. Mogla sam da pretpostavljam, to je Cecilijino maslo. Što? Cecilija je njegova majka, jako problematična žena. Ako znaš da je problematična žena. Ništa bolja nije ona svojih sinova, to ti kažem. Šta ću sada? Srce mi je slomljeno, da ću kada moći verovati kome. Možemo postati drugarci ako hoćemo, jediniti se protiv njega. Ali ima sigurno mnogo više žrtvi od nas. Tako je, zato sam te ispriječila u ovome. Sredit ćemo mi to eventualno. Hvala ti što si me spriječila. Nema na čemu. Ko je to meni dobio sa petice, ljubi ga majka? Mama, nemoj. Imaš li cura, jeli? Nemam ja, ima Nik. Nik, dušo, kako si? Gdje je ona cura koju sam htjela da mi upoznaš? Ona... u bolnici je. Kako u bolnici? Šta je bilo? Ispričat ću ti posle. Odem malo da si izluftiram u teretanju. Platila sam ti članarinu. Mama. Šta? Pa bilo bi lijepo raditi nešto lijepo za vas dvojicu. Da imate život onako kako vam je vaša majka mogla samo da sanja. Možda je otac u pravu, jer ipak ono... Ja sam rekao, ja sam u pravu. Ma kakve cure, ko će njih dvojicu voliti? Odo ja, naspi mi kave, Cecilija. Ne obraćaj pažnju na oca. Uglavnom, reci mi, da li ima devojke? Pa ima, ali ja... Nećete nijedno? Tako nekako. Ma pusti, ti si prezgodan, ti i tvoj brat ste prezgodni za njih. Jesmo? Ma da, vi sad možete tražiti top modele. Sada je Cecilija počela još više da upropaštava svoje djecu. Tako što im je govorila da su najljepši, ali top modeli traže osobe koje su veoma bogate. Mi smo tek u srednjoj školi i zavisimo od tvojih para. Ma ne mora znači, ti imaš već jedan svoj poslić sa strane. Da, ali ne dovoljno da cura, to jest, kako se ono kaže, sponzoruša. Ne treba ti sponzoruše, nego top model poput tebe. To nisu sponzoruše. Vidiš, ona traže nekoga koji može obezbijediti život. Ali, mama, ja sam, tek mi je 16 godina, ne mogu odmah sve to da priuštim. Ne možeš, ali jednog dana hoćeš. Kada se zaposliš u IT industriji, cure će letiti za tobom. Ne bi rekao da je to istina. Ma ja bi rekao da jeste, sada su kompjuteri u modi. Uglavnom, pričati sa nikom o njegovoj curi, ja mislim da ću biti zauvijek sam cijeti. Šteta što nećeš da radiš onako kako sam rekla Niku. Kakav izgovor sada da smislim radi toga što me devojka ostavila. Znam, reći da me je varala, photoshopirat ću slike, ipak moj brat ume da radi. Bato, šta? Da bi mogo da uradiš nešto za svog brata Nika? S obzirom da sam stariji od tebe, šta, ajde uradit ću bilo šta, slijedno smo braća. Da, photoshopiraš slike jednoj ženskoj koja me ostala. To da radi, ne pada mi na pamet, ti si izgubio svu pamet, brate. Ako misliš izgubio svu pamet.
Uvijek si radi ono što ti ja kažem. Kako se usuđuješ da nećeš da radiš ništa povodom toga? Ti si moj brat, ti si meni dužan. Nisam ja tebi dužan ništa. Ti platit ćeš za ovo. A ti ćeš pal što se uopšte rodio. Šta se to ovdje dešava za ime sveta? Nik hoće da photoshopiram fotografije. Da mogu da se opere. Mislim da mogu da dokažem da je ona varala mene. Šta vam je Photoshop? Jesam mate za te stvari. Briga me, ali što se tučete? O moj Bože, moja bebe, oni se tuku. Rođeno radi nešto. Ovo je tvoja krivica, smiri ih sama. Nik, molim te, poslušaj oca. Ma ne pada mi na pamet da više pričam sa tobom. Nik, nemoj to da radiš, vi ste braća. Ma ne moraš, briga me. Šta me briga? Sam ja tebi dužan ništa? Mama, zašto sam ja njem dužan ništa ako sam mu brat? Pa, ja nisam imala nikoga. I ti si rodila nas dvojicu samo da bi nas dvojicu imali jednog drugog. Tako nekako. A vidiš da se ne slažemo. Bolje mi je bilo da sam bio jedinac. Šta više, ne bi me čudilo da ti uopšte nisi moj brat. Nemoj duše, nemoj. Nemoj tako da govoriš o svom bratu Niku. To je veoma osjetljiva tema za njega. Aha, znači u pravu sam. Divno, predivno. Odlazim ja odade. Ti vjeruj kome hoćeš i radi šta hoćeš. Nemojte se svađat, molim te, Nik, poslušaj me. Photoshopiraj curama slike, radi šta hoćeš, maltretiraj ih, izglanjuj ih, briga me. Samo nemoj se svađati sa bratom. Ne dozvoli da niko uništi reputaciju tebe i brata. Ali kakve veze drugi ljudi imaju? Ti ne puštaš čak nikome da uđe u kuću ako nije rodbina. Ćuti, to se tebe ne tiče, Nik. Šta ja nikoga ne puštam u kuću sem rodbine, to je za vaše dobro. Ja se brinem za tebe. Ma što se ti imaš brinuti za mene, ja sam velik čovjek sad. Onda radim što hoću. Ja sam ti platila sve one kazne koje imaš. Kada si jurio ulicama, kada si dobio svoje auto, sjećaš se? Dobro, i šta? Taj sam auto ja kupio. Jesi, ali na kredit to niko ne zna. Ako nećeš da niko sazna, radi ono što ti kažem. Dobro. I Cecilije još jednom odgaja djecu na pogrešan način. I to će se odraziti na njihov cijel život, uključujući i na Nikov i na život njegovog brata. Sada za jednu lijepu jutarnju kavicu. Mama, mogu li da dobijem maramicu? Naravno, zašto? Ma ne brini se, to što me malo Nik udario, to je sve. Donijet ću ti ja maramice. Ne mogu da verujem da si se toliko potuk da te mere da ti te krv niz nos. Ma. A što mi nisi rekao? Pokušao sam. Ali ne želiš da me slušaš, šta me briga? Ja ne želim da slušam tvoje glupe savjete, da vređam nikoga. Samo mi dodaj maramicu. Rođere, dodaj mu maramicu. Evo, ide maramica. Evo, obriš se, sine, s medicinskom maramicom. Proći će, ne brin se. Šta proći će, ovo se izmiče kontroli. To sam ja pokušao da ti kažem, ali eto. Idem leći, vrti mi se u glavi od onog udarca koji me Nik dao. Nisi se obrisao, Mak, čekaj, Mak. Šta je meni ovo u životu trebalo?
Sad idem oprat ovo, oprat suđe. Koliko mi je dodijelo živjeti ovako. Jedva čekam ići na fakultet. Vidi šta mi je stiglo kad smo kod fakulteta. Primljen si u najteži fakultet na svijetu, na Balkanu. Jej. I krećeš za 2 mjeseca. Nemoj zaboraviti da mi se javljaš. Ma neću se zaboraviti javljati, ne brini se, mama. Obećavaj mi da se više nećeš tući sa nikom. Dobro, ajde, obećavam, pomirit ćemo se po 100. put. Nije 100.000, ali nema veze. Uglavnom, budi srećen jer ste primili na najteži fakultet, ti si moja pametnica. Mama, prestani. Ti sama znaš da si mi platila ulaz u taj fakultet. Ma jesam, ako ga briga. Pusti me da nešto postignem sam. Na kraju svega nisam džaba učio i grio stolicu. Ma hajde, ne trebaš ti kao drugi itijevci, ti si privilegovan. Mama, da ti kapiraš da si nekome oduzela mjesto tako što skupla moje? Ma da, ali snaće se oni. Mi imamo para uglavnom. Da, para za bacanja. Nemoj da budeš tako nesrećan. Eto sa vedrije strane, ti ćeš biti doktor nauka kad diplomiraš. Da.